On će uz prisustvo svojih prijatelja predstaviti zbirku pesama pod nazivom Balade ljubavi. Ovaj mladi autor, Marko Jovičić, je rođen 13. januara 1993. godine u Novom Sadu. Živi u Temerinu, u kom se školovao, pesme je počeo da piše sa svojih 17 godina. Jedan od najboljih mladih pesnika u našoj zemlji, takođe, smatra se jednim od najverovitijih pesnika u poslednje vreme. Dobitnik je Zlatne povelje Beogradskog festivala pisaca za decu Vitezovo proleće, pesničke povelje za osvojenu specijalnu nagradu na pesničkoj manifestaciji Bešenovska prinošenja manastira Bešenovo. Iako mlad, zastupljen je u nekoliko antologija raznih priređivača savremene srpske književnosti. Član je redakcije književnog časopisa za decu Vitez, kao i učesnik Vitezovih festivala širom Srbije, a bogami i regiona. Zaposlen je, što je, priznaćete, vrlo važno, a u pripremi je i njegova druga zbirka. Ja vas molim još jedan veliki aplauz za naše goste. Je takođe još jedna važna informacija koju ću onako samo spontano da provučem, jeste da imate naravno večeras priliku i da kupite ovu zbirku pesama, ali o tome ćemo nešto kasnije. Kao što vidite, ovde su naši dragi gosti, a naš prvi večerašnji gost rođen je na Petrovdan 1947. godine u selu Klekovci, Bosanska, sada Kozarska Dubica u Republici Srpskoj. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Dubici, a stomatološki fakultet u Beogradu. Njegovo književno stvaranje vezano je uglavnom za dečji uzrast, predškolski i školski. Objavio je više stručnih i naučnih radova, sarađivao je u Kekecu, a 1996. godine objavio je i prvu zbirku pripovedaka Doktori i ribolovci, iste godine objavio je zbirku eseja Zanimljiva ekologija. Godine 1998. objavio je 6 zdravstveno-poučnih slikovnica u stihu. Pesme su mu zastupljene u nekoliko antologija, takođe komponovane i prevođene na švedski jezik. Napisao je i objavio preko 100 priloga, putopise i priča koje su emitovane na programima Radio Beograda. Nagrađen je prvom nagradom Bulka 2005. godine i drugom nagradom na anonimnom konkursu poezije za odrasle Vukovi Lastari 2005. godine. Član je Udruženja književnika Srbije, dobitnik je Zlatne značke Kulturno-prosvetne zajednice Srbije za 2007. godinu, živi i radi u Beogradu. Njegov prijatelj vole da se našali i kaže da je najbolji pesnik među hirurzima i najbolji hirurg među pesnicima, a mi kažemo dr. Pero Sommer. Dobro. Sad ste me toliko nahvalili, pa se bojim da se ne odruka. Uključeno. Ja mislim da je uključeno. Mladog pesnika Marka Jovičića poznajem već nekoliko godina. Upoznao sam ga na festivalu poezije u Sava centru, kad je bilo održano to Vitezovo pesničko proleće. Ovo je njegova prva zbirka pesama u kojoj pažljiv čitalac može naći veliko bogatstvo, lirsko bogatstvo samog pesnika, kojima on otvara žive zdenice, izvorišta maternjeg jezika, srpskog jezika, tako da je to prepuno emocija. A pesma bez emocije zaista i nije pesma. Mislim takođe da nijedna ozbiljnija antologija ljubavne poezije neće moći da prođe bez Markovih pesama. Marko, dosta je ovo bilo, tako da se A sad ću reći najprej jednu kratku pesmu. Idu vaskršnji praznici, pa da se pomolimo i Gospodu na jedan način. Reću pesmu Vaseljene. Sačuvajmo mir u dušama, ispunimo život ljubavu i slobom. Tad će nebesa svetleti u nama, jer su iz srca ispunjene Bogom. Kao što cveće rosom svetluca u laticama svoje mladosti, bit ćemo deca nebeskog srca u carstvu njegove večne radosti. Vaseljena cela će da peva, brujeće zvona anđelskim psalmom, kao na dan vaskrsenja i pobede nad smrti i tamom. A jednog dana u predvečerje i duša će se viruti moja, ka spasitelju u bezmerje, evo me, Oče, volja je tvoja.
pesmu koju već nekoliko godina govorim na ovakvim skupovima, a koju je Marko tražio također da kažem sada, sa nazivom Oče sad. Na sjajnom poklopcu mog očevog sata ćirilicom piše mome sinu tata. Davno je bilo, slika još živa, igro sam se s decom od prošle maštiva. Oblačiće bele kao mirna stada, češljao je vetar iznad vinograda. Suton je padao na očevo lice, sanjao sam reče neke bele ptice, uzmi ovaj sat, čuvaj ga i pazi, ja sam već umoran, a sunce zalazi. Uzeo sam sat, stavio na uvo i očevo srce u njemu sam čuo. Prođe me jeza, neka čudna zima, kad sam uvideo suze u očima. Prišao sam brzo, seo mu u krilo i upito nežno, tata, šta je bilo? On me prigrli, privi na grudi, samo se ti igraj i dobar mi budi, pa dodade blago sa prizvukom tuge, ja ću skoro poći na put preko duge. Ujutro sam hteo da probudim tatu, milujući prstom poklopac na satu. Ustani tatice, lipov čaj te čeka, moja mala ruka, livada i reka. Obećao si juče da ćemo na reku, da si nekad i ti šetu uz mog deku, da vidimo sunce u granama iva i led lastavica iznad rodnih njiva. U sobi tišina i vreme je stalo, samo srce sata glasno je kucalo. U duši počeše krici da se roje, a srce sa satom kucalo je moje. Kao zračak sunca sa očevog lica, u nebo uzlete mala bela ptica. Dočeka je pljusak iznad našeg luga, na istočnom nebu pojavi se duga. Bože, ako gore bele ptice žive, zašto suze kaplju sa nebeske štive? Nemoćan i tužan, ja sam oca zvao da mu vratim sat koji mi je dao. Neko je na dugu pogledao samo, budi hrabar sine, tvoj tata je tamo. Tamo iza duge, reče mi još neko, bit će uvijek s tobom i jako daleko. Prošlo je vreme, imam i ja sina. Liči baš na mene iz onih godina, zagledan u prošlost svog jedinca, gledam, sat mi je u ruci, ali mu ga ne dam, zato što će dugo, dok god ja postojim, kucati sa srcem, očevim i mojim. Šta da kažemo, nego doktor u pravom smislu te reči. Još jedan veliki aplauz. Dame i gospodo, naš sledeći gost rođen je u Loznici 1948. godine. Osnovnu, višu i čivijašku školu završio je u Šapcu. Pisanjem humora i satire počeo je da se bavi 1968. godine u kultnoj emisiji Radio Beograda Minimax. Slušali ste, a možda i niste, ili tako? Da. Osvojio je brojne nagrade na konkursima raspisanim na teritoriji Velike, Srednje i Male Jugoslavije, kao i u rodnoj Srbiji. Godinama je sarađivao u emisijama Vesele večeri Radio Beograda, Zagreba, Sarajeva i Novog Sada. Ogledao se i kao pisac priče za decu i odrasle. Dobitnik je Zlatne značke Kulturno-prosvetne zajednice Srbije, nagrade Radoje Domanović za ukupan doprinos srpskom humoru i satiri, kao i velike vitezove nagrade za doprinos razvoju aforizama za decu. Zastupljene u svim značajnim antologijama, aforizama u zemlji i prevođene na više jezika. Inače, član je redakcije književnog časopisa za decu Vitez, Udruženje književnika Srbije i Beogradskog aforističarskog kruga. Dame i gospodo, gospodin Rade Đegović. Čujete pozadnje da ne koristim nikakve. Čujete kao to.
zahvaljujem na to na ovako lepo predstavljanje. Sve je isto što je rekao, naravno. Pa, toliko ste platili. Pa šta će, koliko para to pomoći? Šta da kažem, najprej bih rekao dve, tri rečenice o ovom dobrom dečaku ovom pored mene. Ja sam član redakcije časopisa, jedinog književnog časopisa za decu Vitez, već 8 godina. Znači, 24 časa sam u redakciji kod Nedelje Popovića, koji inače vlasnik i glavni urednik tog časopisa. I mi imamo jednu finu praksu da okupljamo, pored već afirmisanih pesnika, kao što je Pera, koje ste čuli, da okupljamo i mlade pesnike. Jedna od naših perjanica, da tako kaže, što se tiče poezije, a mislim na mlade, je i Marko Jovičić. Ja sam imao prilike da učestvujem u njegovoj prvoj promociji, u temelju na drugoj, i evo, kasnije da vas budem njegov gost. I iskoristio bih priliku, malo pre sam razgovarao sa Nedeljkom Popovićem, koji vas je puno pozdravio, sve vas koji ga znate, jer nije mogao iz opravdanih razloga doći. A ja bih sad prešao na ono zbog čega sam inače ovde da vam pročitam nekoliko aforizama. Pre nego što počnem da čitam, ja vidim da ovde ima i mlađih, znači ima i onih koji idu u školu. Pa bih rekao dva, tri aforizma koji su takozvani školski aforizmi, koje inače govorim dok idem sa Nedeljkom Popovićem po školama, jer držim na pesničke susete, on govori svoju divnu poeziju, a ja te aforizme za taj uzrast negde od vikenda od 6-7% razlika. Pa da krenemo od aforizma koji glasi: kad na kraju školske godine vidi moju đačku knjižicu, tata odmah traži svoju zdravstvenu. Kad moj deda pobegne od kuće, a ja iz škole, obavezno se nađemo u igraonici. Na roditeljske sastanke šaljem samo svoju baku, ona i onako ništa ne vidi, ne čuje i ne pamti. I prešlo ovaj, obično govorim na kraju, a glasi: ja volim svoju učiteljicu, a ni moj tata nije ravnodušan prema njoj. Zvane odrasle. Naš brod ima samo jednu manu, propušta vodu. Teško je sa nama pregovarati, nudimo uvek više od onoga što od nas traže. Probao sam drogu i politiku, jača politika. Sve bilo je muzika, dok je dirigent bio živ. Srbija nema more, ali je puna ajkova. Moj deda živ na izbore nije izlazio. Čim je umro, glasao: mirno spavaj, nano, jedina si u selu ostao. Lako je kod nas umreti muški, dovoljno je odrađivati kredit u švajcarskim francima. Među životinjama postoji solidarnost, zato gorile čuvaju kukavice. Budalu ne treba tražiti, sama se prijavi u rijaliću. I Titanik je plovio ka zapadu. Ko nije živeo sa taštom u zajednici, taj ne zna šta je prava opozicija. Ima Boga, juče mi je zaposlio sina. Kad se sretnu ludi zbunjen, eto gej parade. Ima nas tu i tamo, a sve više tamo. I za kraj ovog prvog dela, što smo dogodili još jedan puta, video sam mnoge srećne Srbe na raznim kontinentima. Hvala. Gospodine Đerkoviću, sada na kraju krajeva i vidimo zašto su te silne nagrade pale inače u prave ruke. A ja ću vam, poštovane dame i gospodo, pročitati recenziju koju je napisao naš poznati pesnik, ali pre toga hajde malo da predahnemo u sjajnu muziku našeg prijatelja Saše Ivanovića. Saše, izvolite. Jako mi je drago što sam danas u ovom gradu, lepom, divnom gradu, i što sam deo ove promocije mog drugara Marka. Sad ja trebam nešto o njemu da kažem, jer je tako rekao, recimo, što o meni. Dobar je, Marko.
Dobro je, Marko, lako se zaljubljuje i toga trči puno. I verovatno iz tog i proizilaze ovako lepe pesme. Verovatno je to neki pokretač svega. Ja nisam bio na prvoj promociji, ali se nadam da ću biti na drugoj, trećoj, petoj, petnestoj, verovatno. I toliko, sad ću ja malo da pravim. Ja neću svoju pesmu, to je pesma već poznatog autora, ali po Markove želji. Noše dahom sam, doleteo je crni gol na moj glav. Zašto to da znam, al to sam jutro dočekao umora. Ko da sam ja, letel s njim, krilima teški polovni. I video sve, sakriveni za zlatni korake. Ako umre mlad, posadi mi na grob samo ruzmani. Ne dozvoli tam, da napravo toga tuži treći čin. Nek mi ne drže govore, nek po pletu govore. Ako umre mlad, zaustavljen u koraku istu. Zapitao sam se ko je ovaj čovjek, odakle je. A taj čovjek imao 20 godina. Rekao sam supruzi, zapamti ime ovog malog, bit će ovaj mali veliki. I da vam kažem.